Смолею. Jasno. Evo, igram pa se piše z. Dobro večer. Radi stream. To
Pa ko je tu laj? Roško King, da ja si vet. Može moderator, poslije ti da me ide. Ajde, zovi da dođu, ajde. Koga znaš, nek dođe. Evo sam ga ovog zombija skine. E, ako si ih pozvao, samo neka dođu oni. Šeruj stream obavezno. Opa, Blaze, desio ti. Ne znam što da radim, smaram se ovaj MC pre koji da upalim live. Da ime će me neko gleda. Zašto Rosko laže? Šteka, brate, šteka stream zato što mi slab internet u... Da gradim kuću. A gdje da gradim kuću? Ja sam trenutno se nalazim u ovu kuću ovdje. Kažite mi, još teka mnogo stream, jeli? Blizu koliko šteka? I ti Rosko. Čedim da li može sedne na konja? Ne može. Mislim može, ali promaši sam dugo. Evo ga. Ha? Dosta šteka, a? Pa slab mi internet, ja bolji internet ne mogu da stavim. Ovdje mi je jako slab internet, šta da radi? Bolje nije moguće. A i povezani su dosta telefona na router. Evi ga, nije moguće bolje. Mislim, pa da. Pa ne mogu da idem bliže ruteru. Ja kad bih išao sad bliže ruteru, to se stream ne bi čuo ništa. To što ima nas 10 u kući.
Pa mogu jebate da odem do rutera, ali moram isključiti mikrofon. Znam, sad ću uzem, imam kamen ovde. Sad ću uzem voda posečem da napravim nešto. Evo imam koške, znam, sad ću pravim obraz oko koške, sad će vidiš. Laga puno, kažeš, a? Ja šta da radim? Ne, više ni internet na podacima, ne mogu, a i ne pali mi stream na podacima, sve što mnogo troši. A ne bi da prekoračim. Ja kad bi na podacima palio stream, onda jedno večer ga upalim i ne mogu sutra više posle. Zato što bi prekoračio. Blaze, jesi otišao? A samo ti si tu. Šeruj stream na Instagram malo gde možeš šeruj malo čisto da uđe narod. Da ne palim ovaj stream džabe. A i upalio sam ga čisto da im da li mogu ja da streamam sa 95 suba. Mislim, da li mogu preko telefona, ali ono, vidiš da može. Ceo YouTube sam pretražio. Samo zbog ovoga. Ali bolje nije moguće, saranje. Sad sam isekao dva drveta. Ja mislim će bude dosta. Će bude dosta nešto se napravi, sad ću vidjeti.
E, hvala ti, brate, što si pozvao. Jel ti igraš na BS beše, jeli? O, ja sam gladan, moram za hranu. Jao, da, ti si, da. Da, sećam se, sad sam se setio. Ja mapam tamo server. Jel mi štaka Minecraft malo? Jel ne štaka uopšte, a? Ovo pomrak mora spa, nema ništa. Mora spa, pomrak. Aha, okej. Okay. Pošto vidjet ću da uzem da probam da strijam, eto sad to ću da vidim. To ću im da li će da mi uspe, pošto laga mi ovako i bez snimanja i bez strima mi laga, tako da vidjet ću da li će da mogu da strijam to. Pa sa redstonom zavisi šta treba se uradi sa redstonom, on ti služi za ono kako se zove. Kad praviš tako neke mašine to, pa ja sam ti onu mašinu, sad ti pokažem, sad će viš. To sam od redstona napravio, viš ovu zgradu, sad ti pokažem. Ja sam napravio ovo od redstona, sad će viš šta ima tu. Viš, ovdje ima ovaj prekidač i ovdje se pravi kamen na gore, viš, sad će vidiš. To sam ja napravio sve, sad će vidiš. Evo vidiš. To i samo dođemo odavde i kopam na dole i to je to. Stvarno, stvarno dobra stvar, bolje nego da ideš u rudnik. Sa tim sam iskopao, pa preko 10 steka sam iskopao s ovim. Stvarno dobra mašina, i dođeš ovde, tu uključiš i cepaš. I to mnogo dobre stvari, vidiš, ovo sam ja napravio, vidiš. Gledaj kako izgleda. Stvarno dobro, ovo mi je zemlja ostala kad sam pravio krov gore. Mrzelo me da skidam i nisam ni dirao ništa. Na isto.
Я, кстати, Prime, как все зови? Кстати, Prime Тор за кукошки. Ну, чем притак на его пропуск. Это. Хоть на прайму ваку, пошто че не притекне, па да прайму вису, што има везе. И че ставим кокошке овде внутра и... Што мислиш, да ли добра идеја, Вуку, да imamo botove na Opelu. Pa ne znam, bebate, ovaj, kako se zove, botovi, pa vidi se kad su botovi na serveru, tako da igrač kad bude ušao, on će vidi da je bot i onda, znaš. Mislim, nije loše da se ima bot, neće igrač da izađe zbog bota, nego ono šta znam. Ne znam ni kako funkcionišu ti botovi, to ne razumem se. Što sam teo sad? Sad sam teo. Teo sam crafting table sam teo. Ali on mi je u inventory, a ja sam mislio da je vam. Sad mi treba jedna kapica. Rak droid. A šta, kako misliš rak droid? Ja rak droid koristim redovno. Pa da, rak droid je za FK, ja to redovno koristim. Već dugo koristim rak droid. Sad sam skinuo još jedan, pa imam dva, mogu sa dva akaunta davka preko jednog, preko ovog telefona. Sad preko koji streamam imam dva rak droida. Napravit ću klip i o tome da, ono, ću napravim klip da ovo, kako se zove, onaj, pa ću napravim klip kako se to sve skidaju dva rak droida, pošto ono, znaš, treba mi što pići. I jedna ograda i to je to. Gde mi je ograda? Ovo je ograda, treba mi kapija, je. To mi treba. To. I kad sam je postavio ovde, nije mi jasno. Šta misliš ti da bude sljedeći stream, eto se ona i mobile verzija, a ako ne bude lagao, šta misliš? Što ja ti ponovim? Za ETS? Ona i kako se zove, pa teo sam ti kažem da li da stream ETS ako ne laga, šta misliš? I da, brate, dobro si mi podsjetio za da ga usmerim prema routeru, moram u ovoj sobi mojoj
moram malo da da se pomerim prema zidu prema kojem je ruter, pošto ja sam prema drugom zidu. Sad mora se pomeriti. Ne znam šta je zanimljivije da se gleda, ovaj Minecraft, ovo da radim ili eto sad da cepamo ni kamioni. A eto sad taj, mnogo mi nešto laga, eto sad ne znam šta radim, znači bez klipa, bez ičega, ne može da original, eto sad ne može cijela mapa da se stavi ne možeš da voziš celu mapu izjednom, nego voziš malo pa ti onda loading screen i tako, znaš, ne može. Nije u mojoj sobi, a nije ni moj, pošto svi iz kuće delimo kompjuter, a nije moj, mogu da ga nosim u sobu da streamam. Ja bi mogao da streamam, ali takva je situacija, ima nas puno u kući i ne mogu da upalim mikrofon u sobi tamo, znaš. I onda to je. Zato i ovaj stream sada trenutno. Sad sam htio da uzmem u travu da idem po kokoške. Ali mora spavam prvo. Ali mi šušti mikrofon mnogo, jeli? Mislim, jel mnogo šušti ili kako se zove? Ili malo samo? Koji s pomoći? Tako je. A vrate, radim ja kući kod sebe. Kod sebe radim kući, imam, stvari moj otac ima radnju, radim ja kod njega, evo do malo pre sam radio, sad sam došao da upalim stream. Ja i završio sam sad sa poslom i sad kako se zove. Tako da kad god ima posla, jedem da radim i onda znaš. Tako da evo malo pre sam došao, pa evo koliko traje stream. 3-4 minuta traje stream. Ja sam, kako se zove, ja sam došao s posla pre jedno sat vremena i spremao sam se za stream, malo sam na mesto ovaj program za streamovanje i sad streamujem. Ali opet sam gladan, mora ima ovaj leba domaći. Ali moram nađem gde sam vidio kokoške, mislim da su tamo bile, ili tamo, ne sećam se. Ali moram nađem gde su kokoške. Pošto su mi se... Ja mislim da su ovamo. Jeste, eno je. Dve su mi dovoljne. Evo jedna, sad ću nađem još jednu. Tu je negdje druga bila, samo mora je potražiti. Trebam još jedna. Nije ovo. Uđi zajeba me ovo. Uf, ne mogu da nađem kokošku još jednu. Sad radim s jednom, ne mogu ništa. Gde će nađem drugu kokošku sad? A eno je. Evo jedna.
A druga je ovamo negdje. Ja, ova jedna ide za mnom, a druga je negdje ovamo. Ide kokoško. Evo i druga, najs. Nice. E sad će obi idu za mnom. Evo ih idu. Počela je kiša. Pa čekao bi ja, ali lakše mi je ovako, ne mogu da čekam, pošto ja sam znao da ovde, u početku, kad je bio početak strima, ja sam ovde sam bio i onda sam zapamtio da ima dve kokoške, i onda znam da tu mora se nalaze dve i onda za to. Mislim, može ovde da, kako se zove, može ovde da se čeka i onda ona da snese i onda to, ali ne mogu da čekam ovde 3 sata tu da ona snese jaj. Evo ima ovo seme više, imam 28 semena, sad ću ja to da rešim čas. Imaš Discord, Roško? Discord, jel imaš? Jao, koji sam ja glup čovjek. Ajde, ulazite unutra. Imaš Discord? Pa i podeli stream na neki Discord. To jest, šeruj ga. Šeruješ ti moj stream, ja ću šerem tvoj stream i tako. Mora međusobno se pomažemo. Ipak smo kolege neke, na neki način. Ja sad ću uđem u kuću čisto da se slabije čuje ova kiša. Pošto je puno jaka. Sada ću pravim. E, ne mogu sad ti dam moda. Ne znam tačno. Mogu jedino na servi, jednog drugog serva. Pa nema veze, i to je dovoljno, šta? I da je na jednom serveru, opet je dovoljno šta ima veze. Samo je bitno da se šeruje. Ja imam na moj Discord account, imam jedno, ne znam, jedno 5-6 servera imam. I kad izbacim klip tamo šerujem klipove, sad stream ne mogu da šerujem zato što sam palio stream. Ja sam ne znam šta će da radim ovde u ovu propast. Teo sam, setio sam se, mora posle da vidim kako se daje mod, pošto ne znam, tek sam počeo da strijam, ne znam tačno kako se daje moderator. Tako da, vidjet ću pa. Uš, to pada kiša, uf. Evo, hvala bratu, evo ti srce.
Moraju starije kamena, nisam pono krampovo da sredim. Kiša pada, batuljnima, drugi sada onaj, moram po kramp. Treba mi kramp da viš kako se kopa ovo kamenje. Ovo propas. Če da im de mi kramp. Di mi kramp, evo ga ovde. To. Kramp će stavimo umjesto ovo. To. Ček samo čas, sad ću prečitam komentar. Samo da uđem ovde. Imam na pici jednu mašinu. A kakvu mašinu imaš? Šta imaš? Sad će viš kako se to kopa. Ide to ovako. Viš to ovako ide na dole. I cep. I sad cepaš ovo na dole i skopaš. I dobiješ 40 kamena, dobiješ. E sad će viš kako radi to sa ovom diskopom, sad će viš kako se to čuje. I kako to pravi kamena. Mislim, možda znaš, ali čisto ono, ajde. Sad će viš upali se ovde. I viš kako ono ide. I sad ono cepa da gore. I ti čekaš da to do gore se napravi. Možda čuješ klipu i kako rade dole. Ja viš. To se napravi do gore. E. Sad se to napravilo. Sad samo ovde ovako. I ponovo se kopa i to je ono najbolja mašina koju sam napravio do sad. Imao sam onu mašinu originalno, ona kako se zove, ona samo pomešaš lavu i vodu i kopaš, ali to ne valja, mnogo, mnogo mi kamen upada u lavu. I onda, na primjer, skopam 4 kamena, dobijem 3 kamena. A ovo iskopaš sav kamen i dobiješ sav kamen. A i ovde bar idem gore dole, a na onu mašinu samo stojim i kopam. I nije zanimljivo. Ja samo stojim i kopam i iskopam 4 kamene, dobijem 3, nogu pada u lavu. To je to. Eto, iskopano. Dosta je kamen, sad će ga stavim ovde. Pogledajte iz toga kamena ima ovaj stek. Viš. Kamen je koliko hoćeš. Uval pada ova kiša pljušti samo bijevat. Viš, i ovde sam ovo preso, mogu se... Au, brate, šta je ovo, ej? Au.
svidio ovo sad. Ja gledam, brate, šta je ovo? Če mi izgori krov. Ja gledam, šta je ovo što gori? Kad ono munje udarila u krov. Ala, druže. Koliko igram ovaj Minecraft, prvi put mi se ovo desilo. Da mu udari munje da zapali. Opali mi grom, da. Prvi put mi se ovo desilo koliko igram Minecraft. Ja brate, mislim, znao sam, vidio sam ja da grom udara, ali baš da udara po meni i to nisam. Znaš. A dobro, preživjeli smo, to je najbitnije. Oh, presto. Kiša, grom, kiša, grmi, udari me grom, posle 2 sekunde mirno. To nije RP. Pa znam i ja da su male šanse, vrati. Znao sam ja to, pošto kad izašao na verzija, ovaj pogledaj gore chat. Šta da pogledam chat? Ona i sad je spao. Evo, probudio sam se. 48 minuta, skoro sat vremena. Ajde, stream još jedno 20-30 minuta, i ako ne dođe niko će gasi. Mislim, ako ne dođe još neko. Ono, ništa sam teo sam. Čekaj, vidim ovaj zid ovdje, to treba se sredi. Pošto ja sam ovo krenuo da zidam čisto da izgleda, ono, znaš, ovdje kao selo i kao da ima zid, ono, znaš. Kako si to mogao da napraviš? Ja ne znam, ja sam gledao na YouTube nešto da možete napraviti mašina za dijamante, ali onaj, ne znam gdje je sad taj klip na YouTube, ne mogu sad tražiti. Da, kineski zid, to sam počeo da zidam. Zato, to je meni postaklo da je napravim mašinu za kamen, pošto, pa, evo, gledamo šta je, evo, ja prvi put ovo vidim. Ovo sam samo na PC-u vidio, nisam vidio da ima novu verziju, ali dobro. Onaj, taj zid, on me podstakao da uzim da pravim onu mašinu za kamen, pošto opasan kamen iz rudnika i onda ajde da napravim mašinu za kamen i napravio sam mašinu i sad imam kamen koliko hoćeš. Sad nikad ne može da nema kamen, uvijek ima kamen. Eno, pao sam. Evo, opet ima ovo propus. A kako si ti napravio tu mašinu? Nemam siljake, došli i oni imaju imuni zombi i sve pobili me mi mater. Zato sad onaj, da uzem, razmišljam se da uzem, pokupim stvari. I da nađem neko drugo selo, šta sad nekoliko dana će putujem i da nađem neko drugo selo i da se izgradim tamo, pošto iz ovdje nema seljaci, nema ništa, pokreći stage kuće. I to me mnogo nervira, ono, znaš.
Mislim, džabe ovoliko selo. A kako odvedem ja seljake? Kako? Ne znam kako. Ja znam da ima ono kako se zove onaj spon za seljake, znaš ono što ima kao ono jaja, ali ne znam o preživljavanju kako to da nabavimo u survivalu. Znam da ima to u kreativnom modu, ali ne znam ovde kako. Sa boot. Kako misliš boot? Ne znam, ne razumem se. Moram im pojasniš malo. Da će ima šta ima u jaji. Kako da dropam beše jaje? Evo, dropao sam jaje. Ali nema ništa mučak. E, neće, izađeš napolje. Evo me, a gde si bio? Pa, evo te. Jel šteko stream dok sam ovo streamao posle, jel šteko? Ovih zadnjih 20-25-6 minuta. A, treba ti Vuka. A, šteko stream zadnjih 30 minuta. Ne. Nice. To je to. A ovaj, kakva mi je rezolucija? Aha, bio je. A kakva mi je rezolucija? 480, 360, kako je? Pošto ja to tamo imam u ovom programu ima da se stavi. Ja sam stavio 480, ali ne znam kakva je rezolucija ovako. Sigurno je slabija rezolucija, pošto mi je slab internet. Sigurno je 260. Iggy Player. Ne znam. Slabo, ja Minecraft kad sam igrao, mislim, igrao sam ja dugo Minecraft i to, ali nisam baš toliko zalazio u to, baš to da znam sve predmete i da znam kako se sve krafta. Ja samo ovako postavljam blokove i u preživljavanju sam i to je to, nisam toliko baš zalazio u Minecraft. Tako da ono. Ne znam sve će rejim sad. Aha, on je youtuber. Aha. Pa ne znam, aj ovaj kako se zove. Pa ću potražim posle streama na YouTube, pa ću im kako se zove Iggy Player. Iggy Player, aj posle streama pa ću da im na YouTube. Da im možda nešto korisno. Možda im bude od koristi, pošto ne znam, taj Minecraft na PC-u i ovako izgledaju isto, ali dosta ima razlike, pošto ovo je Pocket Edition, ono je originalna verzija. Tako da ima dosta razlike. Sad ne znam što će rem sad ovdje. Na ovo propus. Ovo sam sve napravio, napravio sam tor za ono propast za kokoške i sad ne znam što će raditi. Ima tamo prasići, ono, ali mora nađe šargrepu, ne mogu nađe negdje šargrepu.
O, evo, profiliti descriptor mi piše. A šta praviš mat, šta ne razumem? A u, ali mi je thumbnail, uuu, nikako. Evo sad preko drugog telefona gledam, onaj, gledam stream preko drugog telefona. To znam, pa nije loše. Lijepo izgleda. Nije loš. A, radiš matematiku, ok. Ok, a te kako hoćeš. Aj ti kad odeš pa će gasim stream. Pošto da ne radi džabe, već. Ono, znaš. Pošto nikome ne gleda, ti si jedini došao. Hvala, vate, što si došao tu da gledaš ovaj stream ceo koji niko ne gleda. Toliko sam propadao i niko ne gleda. Zivao se. Ode, a? A evo te, pozdrav i srećno u tvom poslu. Srećan rad. A ja ću polako ugasiti ovaj stream, pošto viš da nema nigde niko. Ništa, sad ću ja gasim stream i to je to, aj. Gotov stream, gasim.